Odlukama gradske uprave Pirot definisano je zauzeće javnih površina. U letnjim mesecima povećano je zauzeće javnih površina zbog letnjih bašti, frižidera, rashladnih vitrina ispred prodavnica. Posle izdatog rešenja za odobrenje za zauzeće vlasnici lokala mogu da zauzmu površine, kaže načelnik odeljenja za urbanizam Bojan Pešić. Oni koji ne poštuju odluke bit će sankcionisani. Naravno da se to kontroliše u toku godine obzirom da se to i povećava ili smanjuje. Tako da tu nemamo problema, veći problem je zauzeće koje se tiče zauzeća građevinskim materijalom ili ogrevom. Tu imamo više predmeta, obzirom da sada već tokom cele godine naši sugrađani nabavljaju ogrev i apel je svima da to što pre sklone sa javnih površina, a kada izvode radove opet da taj građevinski materijal ne bude rasut, već da i tu postoji, da tako kažem, nekakav red i da se unapred javljaju ako imaju potrebu da grade, da opet odobrenjem odobrimo zauzeće javne površine. I naravno apel da nakon tog zauzeća se javna površina vrati u ono stanje kakvo je bilo, znači da ne bude ni oštećenja, a ni prljanje javnih površina. Stanare zgrada u letnjim mesecima posebno uznemirava preglasna muzika iz obližnjih kafića. Prijava je mnogo, a Pešić objašnjava da je neophodno poštovati radno vreme, ali i puštanje muzike van kafića. Apelovao bih na ugostiteljske objekte, odnosno na njihove vlasnike, da u letnjim mesecima poštuju propisano radno vreme, poštuju emitovanje muzike van objekta. Znači, ponovit ću da je radno vreme u letnjim mesecima do 2 iza ponoći, a da muzički program može da se emituje do 12, odnosno do 24 sata van objekta. I stvarno apelujem da se poštuje propisano radno vreme, obzirom da u letnjim mesecima imamo prijave pojedinih građana koje žive u blizini ovih objekata, da se čuje glasna muzika, da se radi preko dozvoljenog radnog vremena, opet apel da se poštuje propisano radno vreme. Dakle, posle 12 sati, ukoliko je muzika preglasna, građani imaju pravo da pozovu i da prijave, je li tako? Da pozovu, a kaže, mi imamo periodične kontrole, tako da ukoliko se to uoči, da se ne poštuje, naravno, inspekcija je prinuđena da podnosi prekršajne naloge. Redukcija reda vožnje u gradskom i prigradskom prevozu uslediće zbog raspusta. Biće ukinute đačke linije, dok će ostale linije ostati po ustaljenom režimu, kaže Pešić. Dodaje i da građani stariji od 65 godina, čija primanja ne premašuju iznos od 20.000 dinara, imaju pravo na besplatan prevoz. Oni čija su primanja od 20 do 30.000 dinara imaju popust od 50%, dok su penzioneri koji žive u selima potpuno oslobođeni plaćanja autobuske karte za prigradski prevoz. Pešić napominje da je za sve ove benefite neophodno najpre podneti zahtev, posle čega se uz legitimaciju popusti i ostvaruju.